Danas moram da spasem Novu godinu od najopasnijeg ukletog Sneška. Ovo će biti preteško i treba mi vaša pomoć. I evo da su u našoj sobi. Dakle, ovo su moji drugari i sada ćemo vam pokazati tačno što treba da radimo. Znači, treba da skupljamo sve ukrase koji se nalaze u kući, jer je sada dve noći do Nove godine. I cilj nam je da ukrasimo celu kuću da izgleda perfektno. Treba celu kuću da istražimo i ja ću ga pohvatiti. Ne, ovaj lik je krenuo ka tome, a on je uhvatio. Cela poenta je da ih što više skupimo kako bi ukrasili celu kuću, ali sve ovo što vidite sa strane dole su smeće koje također treba da očistimo. To nam je trenutno novi zadatak, jer mislim da smo pronašli bukvalno sve. E, nismo, ovdje je još jedan ukras koji ću ja da uzmem. Hvala, hvala. A vidi ti na šta kuhinja liči. Jel moguće? Alo bre, ko je sve ovo pobacao? Inače, kao što ste vidjeli, živi naš četvor u kući i čuli ste i sami na početku šta će da se desi. Imaćemo problem sa ukletim Sneškom, zato gledajte do kraja da vidite hoćemo uspjeti da ga pobedimo. Ali pre toga, moramo da očistimo kuću i da je perfektno sredimo. Znači, gde se baca ovo? Gde je uopšte kanta za smeće? Ej, ja sam uzeo smeće, ali ga je bacim? Ili me neko... A, video sam sad. Tek sam sad skontao da je kanta zapravo ovde. Imamo ukupno 7 smeća da bacimo i sad smo bacili 3. Kada to uspemo da završimo, mislim da oni sad skuplje poslednje smeće. To je to 4. Zašto 3 osobe skupljaju jedno smeće? Ste toliko beskorisni, jelo bre? Radite nešto korisnije, molim vas. Ja ne mogu da pokupe jednu. Jeste normalni, moram ja da uđem. Okej, Ana je to uspela. I fali samo još jedno smeće da pokupimo i to je to. Uspeli smo da izađemo napolje. Tek sad vidim ovo, čekaj, ja ću da uzem ovo, ovaj ukras od napolje. Ostalo nam je samo još jedno smeće koje ne znamo gde je. Ljudi, ja zna neko gde je poslednje smeće? Mislim da smo u problemu. Možda je u podrumu, ja ću da proverim da li je tu možda smeće. Ne, nije. A, treba sad da uzem ovo verovatno ili... A, okej, bačeno je. A sada treba da izbacim ovo smeće napolje. Jedna osoba to treba da uradi, evo on je uzeo. I sad posle toga verovatno možemo da ukrasimo kuće, ljudi. I kreće nova godina, ali postoji mali problem. To je ludi Sneško. E sad, koliko ja znam, ova jedna grudva ovde treba da postane ogromna, tako da ćemo morati da je guramo da postane prevelika i da od nje napravimo sveška. Ali stanite, ljudi, pre toga imamo zadatak da ukrasimo kuću, da sve bude u novogodišnjem duhu i stilu. Zašto ovdje ima pištolj? Ljudi, mislim da imamo problem. To sigurno nešto treba da znači. Znači da će ovo biti teže nego što izgleda. Treba da postavimo ukupno 6 ukrasa kao što vidite gore i jedno je postavljeno. Dakle, svaki ukras ima svoj oblik ovde i treba da ih pronađemo. Dole je kutija sa ukrasima i svako od nas treba da uzme jedan ukras kako bi uspeo da ga pokupi. Tako da, ja ću uzeti ovo recimo, to su neke svećice. A sada svi izuništavajte like, jer ako to ne uradite, vas će napasti ukleti Sneško tokom ove zime, tako da polje ostavite like. Dva ukrasa su postavljena od 6, hoću ja da postavim svećice. Gde to ide? Stani, stani, stani. Da li svećice možda idu ovde? Ne, ovde idu svećice, koliko mi se čini. Ne, tu je ona stavila. Stani malo. Gde ja da ih stavim? Ima i gore, okej, na spratu. Znači, pojete, mislim da ja mogu da stavim svoje svećice ovde. Valjda je to to. Vidite da tako izgledaju, sad ćemo vidjeti. Yes, uspio sam. Okej, ja sam postavio prvi. I ostao je posljednji ovde. To mislim da će on sad da stavi i onda smo skroz gotovi. To je to, ljudi. Ajmo svi jedan aplauz. Kuća je ukrašena i sad izgleda perfektno. Ja sam spreman za doček nove godine. A sada već postaje kasno. Mislim da bi mogli da prespavamo, osim što ovde imamo oružje. Ne znam što to treba da znači. Ljudi, kasno je. Hajmo da prespavamo. Okej. Jedna noć pred novu godinu. Ostalo je samo još jedna noć, a nama je ostalo samo da ukrasimo našu novogodišnju jelku. U istoj kutiji se nalaze ukrasi, tako da hajmo brzo dole po to. Idemo da pokupimo. Gde je kutija? Trebalo bi ovdje. Jeste, tu je. Znači, tu ćemo uzeti još par ovih svećica. Kako je neko već postavio. Stani malo, a ovdje nam je jelka. Znači, samo je još to ostalo, ljudi, i ovdje je sve spremno. Jelka je upravo okićena, bam, to je to, zapravo nije, ima još dosta da se stavlja. Onda stavlja četvrtu, on postavlja pretposlednje i ja sam bukvalno jedini koji ne radi ništa. Ja ću da sedem ovdje da ih gledam kako kite. Stani, stani, stani. Evo ga, ja uživam, kao što vidite. O, gde mi je glava? Vidim samo svoj duks. Dobro, ostalo su samo još jedne svećice. Ajde, stavite ih tamo, jeste glupi. Evo, ova dolazi. I Ana je postavila poslednje svećice. Ajmo svi jedan aplauz za nju. Sad je kuća okićena. Pogledajte kako sve lepo izgleda. Ljudi, hajde da napišemo pismo sa Deda Mraza. Dobra ideja, može. Ja ću da napišem. Šta ću ja da napišem? Stani malo. A, samo on može da napiše, nije fair, brate. Napiši da ja želim 10 miliona subscribera, please. E, mogu ja da pišem. Okej, dragi Deda Mraze. Šta, ovo ja pišem? Ja sam Dex Rock. Ne, rekao sam da ćemo ostaviti kolačiće ako mi ispuni moju najveću želju, a to je da dobijem 10 miliona subscribera. Također, vi možete da mi pomognete, ostavite subscribe, da dođemo bar do 3 miliona, jer će to biti moj najbolji poklon za novu godinu, tako da hvala vas ima puno. Dobro, napisali smo mu trenutno pismo i šta sad? Ajmo napolje, da izgradimo Sneška. Ne, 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 ljudi, verujte mi, to je jako loša ideja. Ljudi, stanite, moram da vas podsetim da je novi novogodišnji duks sad na Rockfam Shopu, tako da trknite svi brzo, juče je izašao i već je otvoren.
otišlo više od pola duksa. Samo pogledajte koliko cool i novogodišnje izgleda. Ceo je crven, a iznad imate zvezdice kao i kapuljaču koji je u istoj boji kao zvezdice ovde. Takođe, duks sije u mraku kada se ugase svetla, ovako izgleda, a iza ima džidovski Rockfan print koji ne sija, ali je dovoljno veliki da se vide da nosite Rockfan. Ostavite subscribe ako poručite duks, jer ću već u sledećem videu pozdraviti vas koji pošaljete sliku sa novim duksom. Tako da ne propustite vaš pozdrav u sledećem videu i ostavite svi subscribe. Ljudi, slušajte, ja sam čuo da je to loša ideja. Ne, to je tačno ona grudba koju sam rekao. Poenta je da je pomeraš da bi postale veće i veće. Ljudi, please, nemojte ovo da radite, molim vas, znači ja znam nešto što vi ne znate. Slušajte ovako. Ne, molim vas, zaustavite se. Ajde, Dex, ne smaraj, šta je strašno? Znači, Snežko je uklet u ovoj igri. Jeste normalni, nemojte ga praviti. Daj, nemoj, molim te, please, zaustavite se. Sad od ove manje hoće da naprave veću kako bi stavili ovde. Ljudi, verujte mi, jako loša ideja. Stavili su srednji deo i ostalo je samo još glava. Ljudi, molim vas, zaustavite. Evo, ja vam sad garantujem da je to loša ideja. Ja moram da se pripremim, ljudi. Šta biste vi uradili sada da znate da će ovaj Snežko biti uklet. Stani malo. Možda tu uzemo ono oružje tamo. Možda je to dobra ideja. Čekaj, da li uopšte mogu? Mislim da se plaća. A, plaća se, znao sam. Ostao mu je samo još nos. I vidite kroz prozor da su otišli da uzmu ove ovde šegrepice sa stola tamo. Vidite iza. Ovo veliki uzo šegrepicu i sad će da mu stavi nos, ljudi. I to je to. Gledaj ovo. Stavili su mu nos i to izgleda to. Okej, ljudi. Šta biste vi sad uradili? Svi idu unutra, tako da hajde i ja. A, nije to sve. Treba da mu nađemo nešto iza facu. Sedam ih treba, jel ti mene zazaš? Okej, ajde, pomoći ću im kad već smaraju. E, pa to je napolje, što smo došli dole. Verovatno su to neki samo kamenčići koje treba da iskoristimo i da stavimo na njegovu facu. Ajde, pomoći ću im čisto da ne bude da ja nisam ništa uradio, ali ja znam, ljudi, da ovo loša ideja i da će glupi Snežko biti uklet, ali okej. Ostalo je još malo, kao što vidite, ja ću postaviti ovog ovde i trenutno dobija facu. Kako strašno izgleda, nervira me već. Šest i evo ga poslednji, ljudi. Sedam. Ja sam postavio poslednji kamenčić. Pogledajte mu facu. Ovako se smeje kao, haha, ja sam samo najlepši Snežko. E, slušaj me, nisi. Ana dosta je, ona hoće da mu doda kao ovde i šal da mu ne bude hladno. Dobro, idi ti po njega, ne zanima me, ne mogu ja više da idem. I evo je Ana, nosi njen šal koji će da stavi oko njega. Evo ga, to je to, ljudi, dobili smo glupog Snežka, ali ja znam da je ovo bila loša ideja, to ćete uskoro vidjeti. Okej, stani. Svi su umorni i mislim da je vreme da prespavamo, ja ću zatvoriti ova vrata, čisto da neko ne uđe unutra. Idemo sada da prespavamo, ljudi, i budimo se na novogodišnji dan. To je to, šta loše može da pođe po zlu? Danas treba da napravimo kolačiće za Deda Mraza, jer ako niste znali, ako date Deda Mrazu kolačiće, on će da vam ostvari sve želje koje ste tražili. A da vidimo Snežka, pop, Snežko delo je kao da je okej. Ana ga je pogledala, pa za sad je okej, ne delo je uopšte strašno. Dakle, treba sada da napravimo kolačiće i oni su trenutno u frižideru, tako da ovelik ih je upravo izvadio iz frižidera i, what, treba da ih stavi dole. Okej, ubaci ih ovde u rernu da se lepo ispeku. Ajde, zatvorite ovo. A gde nam je četvrta osoba, ljudi? Bilo da se četiri. Jeste skontali isto što i ja? Jedna osoba nam fali. Valjda ništa nije strašno. Kao što čujete, sad kuca vreme i treba da sačekamo da se ovo ispeče i onda smo spremni. Ljudi, šta od ovoga da kupim? Mogu da kupim nešto pravim parama da nam pomogne protiv ovog glupog Deda Mraza, protiv Snežka. E, gotovi su. Ja ću da ih izvučem iz rerne, to jest mislim da će ona prva. Vidiš da se takmičimo ko će prvi. Ljudi, šta se desilo? Nestalo je struje odjednom. Jedino što vidim ovde je... Stani malo, moramo da resetujemo struju. Ja se malo plašim, nestalo je struje ovde i kao što vidite treba sad ovde iza u kući da uključimo struju, a to je skroz iza. Mislim da ću da kupim ovo. Za koliko para? 50 Robuxa. Može, ljudi, ja kupujem svetlo. Ako ja ne kupim svetlo, nikoga neće kupiti. O, pa uključili su svetlo. Gle, ovo uspeli su da ga uključe. Bez obzira, ljudi, ja sam upravo ovo kupio i kao što vidite, ja kad prolazim sve sija. Tako da sad možemo bolje da vidimo. O! Šta se desilo? Šta se upravo desilo? Snežko je odjednom odleteo tamo. Ljudi, mislim da imamo problem. Mislim da smo u malom problemu. Zvučilo je kao da se tamo nešto pomerilo i pogledajte, ovo imamo putić koji nas vodi do šume. O ne, ja se bojim ovog, ljudi, iskreno nije mi dobro. Sva sreća pa sam ja kupio svetlo, ne možemo dalje da prođemo. Ovdje se bukvalno završava putić, ne da nam dalje. Ljudi, jel znate šta da radimo? Imate li možda neku ideju? Ja sam samo hteo da imamo sjajnu novogodinu i... Ha! Šta? Da, sad su svi skontali da je nestao. E, sam vam rekao, ja sam prvi video da je nestao Snežko. I šta ćemo sad? Jedino da pratimo ovaj crni putić i da vidimo gde je otišao. Ova devojka je rekla, hajde da pratimo putić. Pa ajde ti prva! Šta kao, ajde pratimo, a ti ovde šta mu iza. Ajde, kukavice, krenite! Gle, što se svi plaše da krenu? Alo bre, krećite sa mnom, jeste normalni? Au, ja ne verujem, tek su sad krenuli. Idi ti prva, ne zanima me. E, tamo nešto sija. Pogledajte, imamo znak uzvika žuti. Stani malo, šta to treba da bude? Pazi sad, ušli smo u šumicu i ovde nešto sija. Ljudi, šta ovo treba da bude? Šta? Šta se upravo desilo? Ovde se završava putić kao što vidite, znači ne možemo dalje. Evo ga! Oh my god! Gle, faca! Ovo je glupi Snežko kog smo mi napravili. Pogledajte mu zube. Okej, ljudi, šta trajimo? Pogledajte mu zvuk!
Lik se pretvorio u monstruma. Trči! Moramo da trčimo odavde. Aaaa! Moramo da pratimo putiće, onda sjuri kao što vidite iza. O, ne, ne smemo da umremo, ljudi. Ovo će biti opasno. Šta se to čuje iza mene? Ne. O, ovo se vidno tu treba da izbjegnemo, znači će nešto pasiti, izgleda da zgađa sa nekim stvarima. Da, onda zgađa sa grudvama. O, my god, ljudi, ovo će biti opasno. Mnogo opasnije nego što izgleda. Trči. Za sad je sve okej. Znači, samo treba da se fokusiram i da izbjegnem svaki ovaj... Svaku grudvu sam izbjegao do sad. Dobro. Oh my god, ljudi. Gde su svi? Ja sam trenutno prvi, ali moram da se okrenem da vidim gde su ostali. A, tu su oboje. Dobro je, nismo sami. A, moram da dođem do daha zato što je ovo prilično opasno. Ne znam koliko dugo ćemo morati da bežimo, ljudi, ali... držite se. Možemo mi to. Čekaj, samo da vidim da li su iza. To je to, svi su iza, svi smo živi, sve je okej. Hej, došli smo do nekog dela. Stani malo. Ovo izgleda kao džinovski krug, opkružen sa drvima i imamo čak i svetla okolo. Šta to treba da bude? Šta je ovaj zvuk? Jel čujete i vi ovaj zvuk? Jer ja da. Ovdje su neke grudbe koje mi možemo da uhvatimo i da gađamo nekog. Ali koga? Dobro je pitanje koga? Pale se svetla? Ljudi, zašto se sve trese? Oh my god, lik je postao još veći. Pogledajte mu facu i ruke i sve. Morat ćemo da ga uništimo sa grudvama. Brzo! Gledajte kako mu sijaju oči. Izgleda ćemo morati da uzemo ove grudve i da ga uništavamo sa tim. Jeste spremni? Oh my god, krenulo je. Dakle, kao što vidite, gore je njegov health. A mi treba da ga gađamo. O ne, neko mi udario. Ne, što se desilo? Znao sam da će ovo biti preteško. Znači, trenutno ih gađamo, a on pokušava nešto ludo da radi. Pogledajte mu facu. Oh my god, mislim da treba da ga gađamo u glavu, to je ceo cilj. Da, skontao sam. Kad ga pogodite u glavu, mnogo više helta skinete. Tako da samo ga gađajte, ljudi, požurite. Kad se okrene, onda manje helta skida i tad se napuni helt zapravo. Tako da moramo, ne, opet me je gurno. Ne mogu da verujem. Pusti me, mi samo trenutno stojimo iza i gađamo ga. Evo ga opet. Ne, nećeš. Gotov si, glupane. Ostalo mu još jako malo helta, pogledajte gore crveno. Džabe ti što se okrećeš ovdje i što radiš gluposti kad si gotov. Ne. Još malo mu je ostalo još jedna crtica. Gotov je. Uništili smo ga. Kako je glup. Čekaj, spustili da ga ubijemo, ljudi. Ako smo ga ubili, to je to, spasili smo novu godinu. I cijelo naše selo. Čekaj. Još uvijek ima grudvi ovdje, tako da nisam siguran. A, uspjeli smo! Sačuvali smo novu godinu. A sada svi izuništavajte like za drugi deo. Jer sam ja trenutno u drugom delu i iza mene je ulaz. Tako da svi uništite like za nastavak. Kliknite gore za sljedeći video i ne zaboravite da novi novogodišnji duk sada na Rockfam shopu.